Nego, znaš šta je zajebano, ej? Jebate. Radiš Lude? Kurac, travu ste zapalili. Nije palite auto, ja imam plin, samo da znate, moje eksplodira. Će bude sranje večer. Nećete na gore. E, samo sipaj na ruku, benzin. Ali da ne pjeva. Ne benzin, što će ti? Ne, na moj auto! Bubanj, idi u kurac! Ičku mater, maki, jebem te ustavke, jebem si glup u kurac. Hvala se vatra. Tvoj brat auta, bre! Maki, što radiš? Neka neko lude noći krio sam ja. Sad je kasno, već